Ostalo je samo malo, gotovo je, prvenstvo počinje u nedelju i ono što je jako značajno to je da svi očekujemo da se startuje dobro, a to je ponekad možda najteže ispuniti sva očekivanja. Pa dobro, sigurno da će biti težak meč, s obzirom da je početak prvo kolo, velika su očekivanja, početak borbe za prvo mesto, nastavlja se ono što nismo uspeli prošlu sezonu, nadam se da će ovaj biti uspešnije. Dobro smo se spremali, dobro radili, pripreme su pokazali da smo da dočekujemo spremni početak. Imamo sve skoro sve pobjede sem zadnje protiv Timoka i mislim da bi bilo da bi to trebalo da kako treba. Piroćanci treba da dođu da pa trebalo bi da nas podrže da dođu što većem broju. Evo i naši mladinci su ušli u kvalitetnu ligu. Dosta radujem da dođu da pogledaju kvalitetnu ligu. Ono što su nam uzeli prošle godine, da mi pokušamo sami da nadoknadimo. Da, šta je bilo, bilo je, kreće se iz početka nove pobjede, tako da mislim da sad ove godine mislim da možemo da se borimo za sam vrh, ako ne i da uđemo u ligu. Neka se srećemo.